Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas je sa nama tu. Ćao, ja se zovem Nahla. Muminović. Da. Dobrodošli ljudi, ja imam TikTok i tek sam nova u TikToku. A vi mi možete pratiti, ali ja ne znam svoj TikTok ime i ne mogu poslati sve tu. Pa ne znam, ali vi ste odlični. Dajte nam puno komentara i puno pretplata. Hvala vam na svim komentarima i pretplatima. A kad bude ljeto, snimit ćemo vam kod ove Šejle Ređić. Snimit ćemo room tour bazen i kako se kupamo mi. Pa to će biti u ljetu, sad će ona brzo kup bazen, jel tako? Ona je moj deda, ako ste vidjeli. Žila, koliko imaš godina? 9, hoćem 10. A ja imam 9. Ljudi, pogledajte kako sam se obukla, pa onda Nahla. Hajmo jedan selfie. Hajde. Gdje je moj red? Ok, sad sam ja gotova. I'm on selfie. Bukvalno, pišite mi neka pitanja, pa ću da odgovaram na njih. A da li želite da vam snimamo kako se mi kupamo? Da li da? A ne, kostim je preružan. Dobro. Bam. I bam, i bam. I ovo ovdje. Da! Da! Okej. Ovo mi se više sviđa od ovog Doritosa. Ovo je sir, ovo je, ne znam ja. Ovo je od sušenje žare, jel? Da, žare. I isto se meni sviđa ovo više nego od ovog Doritosa. A Doritos je nešto suh. Ovo je crveni. Zbog toga, da. Sada smo brati jagode. Da, svi smo grešne. Ljudi! Grešnja. Hajko, ono ovako. On je. On više ne ide ovo. Idemo. Tri. Je stalo već. Šta je? Pa gdje ti je trešnja? Pojela. On je kisela. On je kisela moja. Ma nije u školu, mi se snimamo. Što želite da snimamo? Napišite u komentarima. Ćao ljudi! Ne, nije još kao.
Ok. Ja još ne mogu ovog Doritosa. Ja sam se prejela. Ja nisam. Ja se sabijem, ja ne mogu. Zbog ja! Ja to nije tvoje. Gdje čuvam? Ja idem. Nahle slon. Nisi ti to dao pare, nisi za to dao pare. To su moje pare bile. Nisu moje. Ja sam radio za vas. Nala! Joj! Sklon se ti. Sklon se. Mua. Ljubi vas majka. Mrš! Ljubite majka. Dušo. I to kukuruz. Ja pojede nam sve nahla. Da, idem taj dan i pojedeš jedan